Zvezdan Slavnić otišao je sa žurke, te je tom prilikom pričao Ani, koja ga je oterala od sebe. Skloni se od mene, lepo te molim, da se skloniš od mene. Ne obraćaj mi se, ne postojim, urlala je Ana. Što si ološ, rekao je Zvezdan. Skloni se od mene, ostavi me na miru, čoveče. Nećeš više sa mnom nikada pričati. Marš u p materinu bre, rekla je Ana. Šta vam je, pitala je Zorica. Ništa, ja sam prišao samo, rekao je Zvezdan. Skloni ga od mene, ja sam dobila još jednu pljuvačku. Tvoje izvinjenje mi ne treba, dodala je Ana. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.